nisam imala priliku da imam jednu ovakvu platformu gde bi ja pokazala šta mogu. Ja sam morala... Evo ti, čekaj, stop! Evo ti prilika sada. Moja životna želja je inače od kad su se pojavila Zvezda Granda da se takmičem u Zvezdama Granda. Dobro, ako je tako, izvoli na sredinu i da vidimo kao da je sada ova audicija i ti dolaziš na audiciju. Evo ti sad prilika. Ajde. Ustaj. Misliš da neću? Evo ti prilika. Evo ti pesmu. Mogu mikrofon da dobijem? Ja želim mikrofon. Evo, daću ti mikrofon, Lejla. Tako. Znači, sve ćeš isto kao na audiciji. Kandidatkinja, odnosno, da vidimo, kandidat, broj, recimo, 267. Čekaj, to ću ja da kažem. Dolazi iz... Ne, valjda treba da... Iz Čelebića. Čelebića. Jedan Čelebić. Dobro večer svima. Dobro večer. Dobro večer. Kako se zovete? Jelena Karleuš. Jelena Karleuš. Odakle? Odakle si? Iz Čelebića. Inače, moram da kažem da imam veliku tremu i da sam inače prehlađena u polusinusa i dolazim iz Čelebića, to je 8 do 10 sati puta zaprešnim kolima. Tako da gde se nalazi Čelebić? Ali moraš da nam objasniš gde se nalaze ti Čelebići. Pa to je u Bosni. Reci slobodno gde si se kupala. Da, to je Hercegovina, to je. Tako je. Inače, ja moram da kažem da mi je ovo bila životna želja. Moja želja je da pevam kao Marija Šerifović, da budem riba kao Jelena Karleuša. Teško, teško, to je teško. I da budem brkata kao Bosanac i da budem zvezda kao Riki. Inače, ako mogu da kažem, ako mi date jedan sekund... I si spremila nešto? Pa ne, samo sam htjela da kažem za moj styling. A, za styling, ko se pobrinu za styling? Styling butik Ološ iz Čelebića. Stop, stop! Molim ostale kandidate u publici da se... Ološ. Aha, Ološ. Ološ, smirite se, smirite se. Jeste spremili neku pesmu za... Znate da na audiciji nema matrice i da se peva bez muzike prvo? E, sad će muke. Inače, moja baka je iz Doboja, pa imajte milosti malo. Dobro. Iz Čelebića, Doboj, to je. Dole, Čelebići su ipak malo prefinjeniji nego Doboj, ali u redu. Ništa, ja bih, pošto ja želim da pokušam da pevam kao Marija Šerifović... Ja bih možda izabrala neku njenu pesmu. Njenu pesmu? Da. Dobro, ovo vam je sada životna prilika da uđete u Zvezde Grande, da se takmičite. Hvala. Jeste se takmičili nekad? Nisam, ovo mi je prvi put. Šta to radite? Što se izurate? Pa, jako me žulje cipele, došla se više Lebića, ali imam ličko stopalo. Čekaj, samo moment. Hoćete obući cipele, molim vas, ponovo, ako ste iz Čelebića? Ne, mi iz Čelebića ne smrdi. To nije, mi samo falširamo. Da, dobro. Ajte, Popović. A čime ste došli ovamo do Beograda? Zaprežnim kolima. Neške. Da niste došli na magere tu? Na zaprežnim kolima, konje su. A, kod na tu u Čelebiću? Samo nešto da vas pitam, gospođa ili gospodica, nije važno. Gospodica. Gledali ste Zvezde Grande do sada? Da, samo to gledam. Imate jednog iz vašeg mesta ili okoline gospodina Bosanca, znate ga? Meni je želja da jednog dana, kad postanem zvezda kao Viki, Bosanac uradi jednu pjesmu za mene. Onako sa što više harmonike. Ali vi znate da Bosanac za jednu pesmu traži čak 300 eura. Pa pozajmiću... I više, 250. Pozajmićeš od gospodina... Ko ima najviše para, da, to je Lukas. Od Lukasa, dobro. Lukas. 300 eurića, biće teško, biće teško. Pre nego što vas cijem, da li mogu samo Marija malo vode od vas, molim? Dede, ti mala, opjevaj, duni vjetre, malo sa nerete da bi čujemo. Ne mogu, sušilo su mi se usta. Molimo drugog člana u žiriju da ne dobacuje. Dobra mala, dobra, dobra, dobra. Dobra mala, čupanogica, čupanogica. Ne znam zašto, sušilo su mi se usta. Ovdje vidimo potencijal, ne znamo što... Imamo upalu sinusa. Da, upalu sinusa, dobro. Ajde. Otpevat ću pesmu od Marije Šerifović. Ona se zove... Tamo gde ideš... Kako se zove pesma?
Kako se zove pesma? Koju pesmu hoćeš? Koju pesmu? Tamo deo prošlosti. A deo, deo prošlosti. Deo prošlosti. E, sad će mi... E, ja ću levo što, ja ću na te komentare. Vi znate da ste u direktnom prenosu i da nacija sada čeka, ali ne samo nacija ovde u Srbiji, nego u ex-Jugoslaviji. Pogotovo Bosanci sada drhte od toga da li će pasti u nesvest ili će ostati pored malih ekrana. Evo, ja ću dati sve od sebe. Ajde. Samo sjetim kako počinje. Da mi ideš, se piješ. Da li je neko kao ja ostavljen tako bez razloga, i ko će Bog da zaboravi kad nemam sreće u ljubavi. Tamo gde ideš neka te sreća dočeka, te voli do veka. Idi, ja znaj da deo sam tvoje prošlosti, što nisi sa mnom neka ti Bog oprosti. A da li sebi možeš ti? Primjeni ste, prošli ste, prošla se za audiciju za 2022. godinu. Tamam, dok napunim 20. Može, može komentar, da čujemo komentar. Tiho, tišina. Dobro večer. Dobro večer. Da ja sam bila na svim vašim koncertima, ja vas najviše volim. Znam, da bi neko postao zvezda, osim što mnogo dobro peva, mora i da izgleda. Da.